Nakon nekoliko meseci vežbanja preko interneta zbog vanrednog stanja, ljubitelji joge u Torontu okupili su se na jednom mestu da obeleže svoj praznik, Internacionalni dan joge. I dalje se pridržavajući preporučenih mera koje je propisala kanadska vlada, vežbali su u posebno izrađenim kupolama poput polu lopti, a u koju je mogla da stane samo jedna osoba. Sve ovo smo organizovali zato što smo se uželeli jedni drugih. Tokom poslednjih nekoliko meseci smo se dopisivali i radili samo online časove, tako da su svi bili oduševljeni idejom da konačno vežbamo zajedno. Ovo je inovativan način da treniramo jer ne želimo da se neko razboli. Zato je vežbanje u našim loptama nešto najodgovornije što smo mogli da uradimo. Mi promovišemo zdrav život i pratimo kako se priroda oko nas obnavlja. Proslava koja je zaista obeležena na interesantan način označila je i mesec joge u kojem će na desetine predavača moći da prenesu svoje znanje na sve one koji budu dolazili na časove joge ili fitnessa. Trajeće sve do 31. jula, a organizatori i domaćini iz kluba Elements Outdoor Studio kažu da su svi događaji rasprodati u roku od 5 minuta čim su se karte pojavile u online prodaji. Ovaj događaj je kombinacija klasičnog fitnessa i joge, ali takve da se dok budete mirni, opet dobro oznojite. Naši posetioci moći će da vežbaju u 50 balona, u svakom balonu po jedan vežbač. Zovemo ih i privatni mehuri, koji se čiste posle svakog časa. Angažovali smo profesionalce koji ih sterilišu za vreme svih naših pauza. Do kraja kursa časove će držati instruktori iz 6 različitih škola fitnessa, popularni youtuberi koji promovišu zdrav život i još 45 sportskih trenera koji rade širom Kanade u poznatim fudbalskim, košarkaškim i atletskim klubovima. Dnevno ćemo imati 6 ili 7 časova sa različitim vrstama vežbi. Kanadska vlada je od početka vanrednog stanja odlučila da privremeno zatvori sve prostore koji bi potencijalno mogli da budu žarišta zaraze. Tu su između ostalih i teretane i sportski klubovi, a datum njihovog ponovnog otvaranja još nije određen. Steve Georgiev dodaje da je ovo bio jedini način da se svi okupe na jednom mestu i da vežbaju van kuće, ali i da izrada polu lopti u kojima su trenirali nije bila ni malo laka. Ove polulopte smo baš mi dizajnirali i počeli da ih proizvodimo ovde u Kanadi. Nekoliko njih smo imali i ranije i koristili smo ih za fotografisanje i proslave na bazenima, ali smo im sada promenili namenu. Te kupole je bilo veoma teško napraviti jer su sastavljene od oko 150 delova. Jednu kupolu dvojica ljudi su spajali oko 8 sati. Široka je 3,5 metra, a visoka nešto preko 2 metra. Ove kupole su veoma cool, jer sam mogla da vidim sve studente i imala pogled iz ptičje perspektive, što je još neobičnije. I tvrdim da je ovo najoriginalnije mesto gde sam ikada držala časove. Pogotovo što smo svi mi držali časove preko Zooma prethodnih meseci. Sada je ovo neverovatna i velika promena. Oduševljena sam. Ovi časovi imaju posebnu draž, jer mi je nedostajala komunikacija sa ljudima dok smo bili u karantinu. Vežbanje u poluloptama, ili kako ih sve već zovemo ovde, mi je u početku bilo jezivo. Ali kada vidite koliko se svi pridržavaju propisanih higijenskih mera i kako se sve redovno čisti, dođe mi da ovde počnem i da kampujem. Kroz sate vežbanja izbacila sam svu negativnu energiju i sve toksine iz svog tela. I to nije sve. Osnovna verzija polulopti u kojima su svi oni vežbali već može da se naruči i preko interneta. Nisu teške i lako su prenosive, tako da možete vežbati bilo gde, u kući, na poslu ili na plaži. Njihova cena se kreće u proseku oko 75 dolara po kvadratnom metru. Najmanja polulopta koju možete kupiti ima desetak kvadratnih metara i košta oko 1000 dolara.